Mi smo u dva navrata razgovarali u kancelarijama ovde naše uprave. Dolazili su predstavnici udruženja stanovnika naselja i sa svojim advokatom. Prosto bilo je različitih mišljenja, tema. Ja moram da napomenem, i to sam njima rekao, da se stvarno zahvaljujem sadašnjem gradonačelniku, s obzirom da sam ja ovde dugo godina, i ta tema je uvek bila raseljenja tog naselja, a nikada nije ovako direktno razgovarano i ide se u susret svim građanima koji žive tu, u tom nelegalnom naselju, da im se obezbedi adekvatna zamena stambene jedinice za ovo. Tako da, prosto i što se nas tiče kao Ade Ciganlije, kao jednog ekološkog najvećeg dobra, nama ove teme o kojima je gradonačelnik danas odgovarao i doneo nam ovakve informacije, mi smo zadovoljni. Prosto jedno nelegalno naselje, moramo da napomenemo da tu nema kanalizacije, da se ide u tome da se i zaštita životne sredine i ekologija, što se tiče same Ade Ciganlije, poboljšava u narednom periodu. Tako da mi ćemo nastaviti razgovore sa vašim predstavnicima ili kako god vi budete doneli u narednom periodu odluku ko će sve da dođe na te pregovore. Prosto oko 1000 je ljudi, nije realno da budemo na sastanku svi, ali kako god vi budete hteli, mi stojimo ovde na raspolaganju.